Ja, na primjer, jedem mlijeko, kobasice i hleb. Bio sam zaražen sa trčanjem. Dobro. Kad sam skidao kile. Ono, navukao sam se bio. Dobro. Evo mi se sviđa. Šta? Duvan! Jebi ga, moram, krenula priča mahinama, ne smije da se puši. Znaš da je meni nadimak mrvica, barem u selu. Burazer me tako zove, da. Život mi nije mazio, ali ja sam mazio tete u inostranstvu. Tako da sam čekaj, bio... to neka zajebancija, vidim i takih pitanja je bilo. Ti stvarno je bio po inostranstvu, pa su izmislili priču da si mazio tete. Dobar dan, poštovani gledalci. Dobrodošli u novo izdanje Psihokast. Kao što ste već navikli, svake subote od 6 samo na Meridian TV YouTube kanalu. A moj današnji gost, što bi on rekao, vruća roba! Mnogi ga znaju kao debelog sremca, dobro, kao huge staffa, ali on je u stvari dobri, pošteni Nenad Živković. Od skoro znaš kako se zovemo pod emisije, hvala Bogu, yes, dobro. Jes, vidio si, čio šta je šizofrenija, a? Jeste, brate. Krećemo, pričamo pola sata, brate, kako se ti zoveš? Da, to je vjerojatno udaraca i svega. I to, a svi te ono, debeli sremac, neko, huge staff i meni. Ne, meni to dobro. Kako si mi? Hvala Bogu dobro na pitanju, kako si ti? Ja sam vas da dobro, rekao sad ti. Vas da. Ja moram ja to početi koristiti. Ali to je staro, sam mnogo što. Ja i kad nisam dobro... Ti si dobar. Vas da sam dobar. Popravljaš se. Kukala ti, majka. Moram te oduševiti, imamo reklame. Dobro. Nećeš mi zamjeriti. Neću. Minut. Neću. Da vidimo. Koliki moj deo? Sad ćemo se dobrati. Evo, nemo me ispaliti. A, izvinjam se. Pa ne, pa vidi. Dobar dan. Dobar dan. Kako ste? Kaže ovako, dragi gledalci, evo će vam se sviđati. Ukoliko želite da osvojite karte za moj meč, dobro slušajte, 4. novembra protiv Francesca Croate, da gledate kako ga uživo maltretiramo, imam odlične vijesti. Znači, u svaku emisiju od sad ćemo dijeliti karte, izvlačit ćemo 5 dobitnika za svaku emisiju, a vi sve što treba da uradite da se registrujete na Meridian Bet site s promo kod PSIHOKAST. Znači ne PSIHO, PSIHOKAST promo kod. Imate link u opisu emisije, uđete, kliknete, registrujete se i izvlačimo iz emisije u emisiju dobitnike. Nenad Živković. Apsolutno, iz Maradika. Maradik, gdje dođe Maradik? Tamo gdje nisi bio na slavi. Nisam nikad bio. Da. Sad bilo slavlje. Blizu, raj mi nešto blizu. A između Beograda i Novog Sada, okolini Inđije. Pa dobro, koliko treba vremenski do BG-a? Pa ako nije gužo i sve nekih 50 minuta autoputa. Dobro. Da, blizu autoputa izlazak, tako da... Blizuš brzo? Ne. Sigurno? Od 130, 140 tempomat lagano. Vidio sam ti u BMW-a. Vidi, Bengula je Bengula. Povuče, hoće da povuče? Neće, neće. A reci mi, kad ćeš se doseliti u BG, to te moram pitati. Nikada. Što? Zato što ne volim gradsku vrevu. Dobro. Živeo sam u Novom Sadu 6 godina i smučilo mi se parking, gužva, slične stvari, tako da... A ono, Beograd još gori? Vidi, kad imam snimanje u Beogradu, ili je oko 12:01 da dođem, da idem oko 5-6 kući, ako je četvorka, dobijem ospice. Šizofrenija. Da, nemo. Zato smo mi stavili snimanje uveče, alo? Da, da, pošteno. U to ime u zdravlje. Ej, a kafica, ništa, a? Ja ti napijem kafu, ali ako ti treba kofein, šta? Nenade, sponzora. Ova dva su ti bez šećera. Ja sam na režimu, tako da ćemo da prebacim i glavne. Ali, nažalost, nisu ladni. Ništa onda. Kako si me dočekao bez frižidera? Nikako, slobu. Ognjene, gdje je frižider, dvije servica ga čekamo. Nije problem do ognjena. Problem je do Monstera, zašto ne pošaljete, koja je moja kamera, zašto ne pošaljete frižider, brate. I tu da stoji, brate, ovako. Ođe da stoji da. I da oni bleje u frižider i samo... Tako izvadiš i sve. I sad nećeš da popiješ ili vruće. A, hoću. Ko zna, možda se i on odluče za sponzora, tako da... Imam druga... Bešećer. Ako mi vjeruješ, to je baš šizofrena priča. On, recimo, uzme pije Monster i on ga stavi na radijator i kad bude dobro vruć... Ko kafu. Pije. E, to nisam nikad vidio. Kunem ti se. Svi imamo neke svoje cake. Ja, na primjer, jedem mlijeko, kobasice i hleb. Dobro. To niko ne radi. Ili čvarke... Mlijeko, kobasice i hleb? Da. Pa meni je to okej skroz. Brate, zaljutiš nakon malo zaleći mlijekom. Ili vruće čvarke, luka, hleba i mlijeka. Kako volim. E, koje čvarke jedeš? One duan ili... Ne, sremačke. A ja volim one duan. Da, suvo mi je to. Ja volim kada je čvarak onako. Momački. Kada ga zagrizeš, on prsne. Kad se dižeš? Si li rano ranioc ili? 5 ujutru svaki dan. Kerovi prvo, da, i onda ostatak dana ide lagano. Puštanje, igra vamo tamo do neke 6, onda malo telefon, lagano vidim šta se desilo,
Algoritam se prati redovno, vidim koliko je pregleda, šta se dešava na YouTube-u, komentare pročitam, naravno nešto blokiram. To mi se sviđa. Da, sedmica ide surutka, krećem sa surutkom, cigara. Kozija. Da, obavezno. Neka litrača, litra i po dnevno svaki dan. Da, to mi su doručka i onda krećemo dan. Ja šibnem pola litre, a dok sam u Crnogoru, dolje imam jednog prijatelja, pa mi on donosi sa sela. Izvinjavam se. Sam uživaj. Bio sam na nekom snimanju, pa sad ovo me tera. Kao da si kod mene doma, možda radiš šta hoćeš. Ja što se mene tiče. Nema ja problema sa tim. Slušaj, šta smo pričali, surutka? Da, protein. Protein. Da. Svi kao, ali znaš ako, svi su mi kukali, brate, te smrdi, te ovo, te ono, dok nisam sam probao, ja bolje nešto popio dano nisam. Ali vidi, smrdi ako nije higijena kad se pravi. Da. Znaš, i zavisi gde se drže koza i svašta nešto i kakvi su ljudi koji to prave. Prava surutka ti je bukvalno kao mleko, znaš i sam. Kad je popiješ, ona malko je samo blaža. Ali kad već poče da rezi, to već treći, četvrti dan, tad je ne pijem. Tad se treba bačiti, da. Da, ali ono kad je sveža prva dva dana, to krljam i prijam jako. I još kad je ladna ko led. O, brate, imam veliku vitrinu, kao što ti nemaš. Kao što ja nemam. I onda samo izvadim. Jevi ga. Biće, polako. Polako, koja ti je ova emisija? Ja mislim 20 plus. Ujevod. Svaki vikend radimo. Dobar si. Subotom. To je preko pola godine, evo. Jes? Da. Uskoro će mi istekne ugovor, možda ćemo potpišemo novi. Opa! Znači, a kada legneš uveče? Zavisi, 11, 12, obično... I u 5 se dižeš? Da. 5 da. Sati ne spavam puno. Popodne na neka dremka? Ne mogu onda uveče zaspijem. Znaš kako, navikao sam, radio sam i dosta jutarnji smena i vama tamo, jedno sam navikao ujutro da ustajem. A nešto me ne drži sano, kad se probudim, to je to. Znači, nema ono buđenje i to, nego probudim se i ustajem. Nema da se ponovo legne. Navika je čudo. Navika. Ja zadnjih 20 godina ustajem, 12, 1. Da. Opet, pričao sam ti možda kad smo bili zajedno kod tebe u emisiju. No, ti si sportista, drži, to mora da se vodi. I sad neko me zvuči smiješno kao vidi ga profi sportista, ustaje se u podne. Ali ne znaju da recimo, primjer, ja se borim sad 4. novembra, ja sam main event. Ja se neću prije ponoća boriti. Da. Ako se austranem kod ti u 5-6 ujutro, da. Ja sam u 12, sve mi jasno. Ja moram da budem u ponoć, znaš ako fokusiram? Uvidi, svako ima svoj neki režim i to po potrebama. Svako ima svoj neki ritam. Može i to da skaže. A reci mi, što činiš još, sem pasa, sem kjerova, što bi mi rekli kučaka? Kučaka. Imaš još neki hobi možda nešto? Što činiš? Ne znam, brate, sad je posao onako, baš pun gas. Nemam nekog slobodnog vremena da sad kažeš idem da blejim 2 sata, 3 sata dnevno nešto, nego bukvalno gledam da iskoristim ceo dan, da li snimanje, da li sastanci i fokusirao sam se na svoj život, da napravim nešto od njega, da sve izbacim ono što sam ranije radio, jer tad nisam ništa radio na sebi, nisam ništa za sebe uradio, da kažeš nekih 12-13 godina što sam radio i što bi sad ispustio, ko razume. Prijatelji, rodbina, okej, sve, ko ne razume, jebi ga. Ti si sad u nekom piku, da kažemo. Ne, mislim da sam na startu. To mi se sviđa. Možda je to pik za vas, ali s obzirom da ja ovo sam radim od početka, s obzirom da sam svestan šta sam napravio i s obzirom da sam svestan kolikom brzinom to sve raste i znam šta radim, mislim da je tek sad postalo zanimljivo. Zato što do sad nismo imali pomoć. Do sad nismo imali podršku, znaš, još uvijek je to sve zeleno. Jeste, da kažeš, mnogo nasnimano, jeste sve, ali to neki godinu dana traje. Znaš, da. Ja mislim da je pik kad ti kažeš svoj neki maksimum, što bi trebalo da bude, ja mislim da je ovo daleko od našeg maksimuma. Znači, jer možemo, tek se zagrijavaš. Tek se zagrijavam, verovali ili ne. Sviđa mi se taj mindset. Da. I tako i treba. Vidi, ne može drugačije. Ako sam zadovoljan s ovim, krenut će pada. Znaš, neko bi se zadovoljio s ovim, ali ja hoću da radim, što mi je najbitnije. Ako ne radim, koji ti što ne treniraš, ne može. Znaš rezultat koji ide? Da. Meni ide šekira u glavu, ne znam tebi. Ne ide, brate, ali meni je žena čušku. Gdje su novci na kartici? Reci mi, kako je, mislim, to pitanje, kad te sad pitan, završit će ti se u glavu. A što se tako, hoćeš da se otkopčavaš, što ti vruće, nešto ti zategnu? Nisam naviko, nosim košulje. Ova mi dobro stoji, uz mene. Ovo inače od mog sponzora Fashion and Friends. Daj sam sponzor neki u pičku. Pa brate! Glovo, di koja ima kamera? Glovo, poručite preko Glova, 300 dinara popusti. E!
Može. Aha. Ja poručujem često. Aš kako? Imalo si neki tvoj kod? Huge Staff nešto? Bukvalno ako si novi korisnik, ukucaš kod Huge Staff kada instaliraš aplikaciju. Biće, znači ovo je tek start, ne možeš odmah krenuti sa full akcijom. Dobro. Ovo je sad za nove korisnike, pa ćemo kasnije za redovni, svašta nešto, ima se svašta znači, nešto u planu. Znači krenuli si sponzori. Brate, znaš koliko sam odbio svašta nešto. Zašto? Da, nisam hteo da mi postane kanal bukvalno onako reprezentacija sponzora nego mene. Znači, bukvalno sam sve odbio dok mi se nije pojavio Glovo, vezano je za hranu. Cimo sam pivo do duše. Tu su mi da kažeš... Si uspio? Ne, ne, odjebali su. Ma je li moguće? Kaže, podriguješ i psuješ i pušiš, pa šta da radim ako pijem pa pivo? Pa to je point. Pa to, to ti kažem. To radi slobodan čovjek, ono. Da, nažalost, ali vidi, Glovo je prepoznao. I ne bi nešto puno da vuče na tu tematiku, da nispam da ih reklamiram, ali reklamiram. Hvala im na tome i ono, baš to ti kažem, znači, do sad smo bili sami i svoj budžet, svoje sve snalaženje, a sad imaš nekoga ko je to prepoznao i uložio i sad mogu da radim ono šta sam hteo. A plan i program jeste da idemo za Evropu. Hoću, brate, dijasporu, da obradujem, hoću da dođem, da idem svuda, razumeš? Hoću da jedem pravu hranu, hoću da obiđem naše restorane po dijasporama. Znači, za to se... Plus da zoveš goste? Ne, goste sam. Sam, ja i žena, avion, i nikad nisam putao avionom, inače, zamisli. Čekaj. Nikad nisi putao avionom? Nikad. Je li imaš neki problem ili... Ne bre, nisam strah, imao... Strah, imaš ljudi? Broj 1, financije nisu bile. Dobro. Broj 2, nisam imao prilike, išao sam non stop kolima. A sad mislim da je došlo vreme za avion. To će se biti snimano. A, dolazi sve na svoje. Brate. Bio je jedan fudbaler, ako se ti sjećaš, ti si moje godište, tako? Denis, ne znam kako si pratio, Denis Bergkamp. Kako da? Holanđanin, Arsenal, ja za Arsenal sam bio. Nikad nije išao avionom. Sve što je mogu autom, išao je autom kad idu nešto ono, preko mora, ostaje kući. Imao je tu, ne znam kako zove ta fobija. Avionofobija. Može. Avionofobija, imaš ljudi, jebote, neće živi duđu. Ja iskreno tih problema nemam. Šta, mislim, on poleti, spusti ma se. Ma eti ti kad legneš, izvrneš sici, zaspeš. Da li će poletiti s mojim kilažom? Ajde, koliko si sad kila? 138. 138, koji je maks bio? 200. 200, izvijem. Bar je tako vaga merila i merila do 200. Tako i reci mi, jesi li odlučio da spuštaš ili... Pa vidi, odlučio kao odlučio nisam, jer da sam odlučio drugačije bi se ovo izgledalo, ali sam svestan šta radim i svestan sam da imam priliku da jedem kvalitetnu hranu, svestan sam da mi je ono zdravlje ugroženo za budućnost i s obzirom da sam već dva put mršavio, znači jedno vreme sam bio otprilike tvoje kilaža, 87 kila mi je minimum. Koliko si visok? 192. Ozbiljno? Pa ne, 182. Malo, razumeš, malo se poveća. E, ma, dodaš bar 5-6, ja vas isto dodajem. 192 mi onako meri, no kad vidi uživo kao 10 i 192. Skoro 2 metra. Dobro. I gledam da se vratim onako u prošlost, šta sam radio, kako sam radio, pošto sam ja skinuo sa 200 na 87, bez hemije, bez ičega. I znam šta treba da radim, ali to treba jako puno odricanja. Pogotovo sad ovaj posao koji radim. I ne bi sebe da opterećujem sa tim, nego idem na dugoročno. Smanjio sam unos hleba, smanjio sam unos, da kažeš, energetskih pića, da. Sokova, slične stvari, slatko ne jedem. Svaki dan sam u pokretu. Znači, ono bukvalno ide 2-3 kile mesečno, zavisno kako kad ne ide na gore, barem za sada. Ono, kad se istovarim, bude čak i u fullu rezultata, znači ono ujutru pa se obradujem. Isto. Da, i merenje onako golišao skroz na vagu, stane mi. Lagano idemo, mislim, sam debeli Sremac možda bi izgubio neku čar ako sad nešto odreknem svega i kao sad ću osmršan zbog sebe. A nije to. Hoću, brate, da ljudi gledaju, da prate, da se poistovete sa mnom, jer imaš brdo ljudi koji su gojazni, koji vole da jedu, koji vole po restoranima da odlaze, koji grickaju kući, ne znam, posao im je takav da moraju da sede, ja sam prvi imao posao gde sam sedeo, razumeš, po 10-12 sati za računarom, tako da, cela priča, se uklapam u neki normalan život i dotičem mnogo sfera. I zato i to jeste toliko lepo. Mislim da moj princip rada koji je opušten, ne radimo nešto preterano zategnuto, sad to moraš ovako, sad to moraš onako, ok, u glavi ja smislim neki scenarij, sve, ali ne pišem. I želim da stavim neke normalne situacije koje ti radiš na dnevnom nivou, znaš, koje su prepoznatljive, koje ti možeš da kažeš, vidi, ovaj debeli radi isto što i ja. Ajde ga gledam. I onda ti uzmeš i svoju ženu uvučeš u to, pa vidiš da to nije ništa strašno, pa i tvoje dete gleda. Znaš, koliko ljudi mi šalju slike, muž, žena sede na fotelji, ispred toga beba u hranilici jede, brate,
i gleda mene. Znaš, to kad dobiješ, to je onako respekt. Ima naravno negativnih komentara, vam tamo svinjo stoko. To je normalno. To je sve okej, okay, ja to podržavam. Ali sviđalo mi se kad si rekao da možeš da blokiraš, to je najbolja opcija na svijet. Klik blok. Mene neko proziva, tebe. Što bi ja dao tom majmunu na minute neke rasprave nečega? Samo remove comment. I znaš šta najviše volim, vidim što prekrivam. Kad mi neko ispiše ovoliki komentar, da. Ono jebe mi oca ima. Ja samo remove. Znaš šta uradiš pre remove? Napišeš mu da on može da pročita, ostaviš jedno sat vremena. Napišeš mu, bitan si koliko jedan klik. Moj brat. Znaš? Ali često, jer ja imam baš situacija takvih, često oni samo ne žele da budu negativni, samo žele da uđu bilo kakav kontakt s tobom. Da. Či on tebi napiše što negativno, odgovoriš, on kaže, aha, odgovorio mi, sad bi on s tobom neku konverzaciju. Ljudi su čudni jako. Čudni, ne zbog čega, kako sam ja to shvatio? Ti kao čovjek imaš mnogo ideje u životu. Mnogo stvari želiš, ne ostvariš se u tome zbog XY razloga. I gledaš na YouTube-u debelog lika koji jede i obilazi restorane i daje bakšiš od 50 eura, na primjer. Iskompleksiraš. Kažeš, jebem ti mater, razumeš, debelu raspalu, znojiš na 5 koraka ovo ono i on to uzmi i napiše. Ne zato što on mrzi mene. Tako je. Nego mu je krivo zato što možda on nešto nije uspio u životu. Ne to da radi. Ali, na primjer, možda radi za 60-70 hiljada platu kao što sam ja radio i nisam mogao da priuštim takve stvari i onda ga to izjeda. A internet je slobodna platforma, kao tako i, je. Mislim, YouTube je onako baš slobodan što se tiče toga. Pogotovo ako ne dozvoliš, ako ne zabraniš reči koje su, da kažeš, pogrdne vam tamo da možeš pripišeš sve. I on ti napiše i njemu bude lakše u tom trenutku. Ja to skroz razumem. Sem ako mi neko ne vređa porodicu, ili ako ne iznosi neke notorne laži, ja ostavim. Čak šta više, podignem negativni komentar gore, da. I mi se gače svi, brate. Znaš ti koliko je to dobro za algoritam? Tipa na kanalu bude, odnosno na klipu bude 600-700 komentara i vidiš prvi komentar, 200 odgovora. To, znaš, to nama samo igra. Ja sam ti imao sličnu situaciju kad sam pobjedio na meč, bođe sam se u boksu golim šakama, pobjedio sam i sad podigao sam srpsku i crnogorsku zastavu. Dobro. Tu je 1500 komentara bilo. Malo je ko komentari su kako je to bio dobar meč, kako smo se tukli. Kako, ja. Ma kaki. Samo je bilo ko je crnogorac, ko je Srbin. Ja gledam, jebote, kaka je ovo banda. Kakvi su to idioti. O čemu oni? Imate li pametnijeg posla? Razumijem, jebu meni majku. Ovi jebu oni, jebu i oni. Međusobno, da, svi živi. Ja razmišljam, ti ništa ti ništa pozitivno ne možeš tu. Znači, da sam izašao s crnogorskom, ne valja. Sam izašao s srpskom, ne valja. Srpska, crnogorska, ne valja. Bez zastave, ne valja. Ne možeš ugoditi. Druže, da spomenemo Novaka Đoković. Najbolji sportista na svetu. Neko njega pljuje. I to naš. I to vidi, žestoko ga. Da, pa ti, koji ti moraš mozak da budeš, druže, ti pljuješ njega. Šta te boli, kurac, šta je on, kako jede, šta radi, mislim, to je tvoja stvar. Možeš da prokomentuješ, ne možeš da ga pljuješ. Znaš, ti bi bolje nešto od njega, jeste sigurno. Znaš, ne mogu da vežem petlu kako treba, ne da udarim reket. Ono je jezivo krošta, onaj čovjek prolazi i koliko već dugo prolazi. Da. I koliko on već traje i koliko on na vrhu. Brate, šta smo u Australiji radili i vratio se čovjek. Da. Ja nisam vjerovao da će se vratiti, ja sam mislio da će pući. Da će reći, pušite ga više. No, brate, ima novac, ima sve, ima... E to! Znaš, porodica ostvaren i, brate, vrati se. Tu bi se zadržao. Znači, to je čovjek koji realno osigurao je pravnuke. Šta će njemu koji kura da samo se drka s tim bono, jel? Plus 40, šljaka, brate, prljav se, uđe ti u gaće, u čarape, sve živo. Ono je jeziv sport, ono nije za jebanci, ono treba, brate. Igrao sam jedno vreme tenisa, znaš? Ja nikad, vidiš, sestre su mi igrali, ja nikad. Ja sam ti vas da bio za ove. Pa dobro, da. Ja kažem, igrao sam. To, dobro. Dok smo mlađi bili, svi smo probali svašta, znaš, ali ja se s loptama nikad nisam slago. Jebiko. Ja sam svašta nešto probao, nisam bio. Si trenirao nešto ovako? Pa jesam. Imao nešto što te privlačilo najviše? Pa bio sam zaražen sa trčanjem, kad sam skidao kile, ono, navukao sam se bio. Dobro. I tipa ono, napredovanje mi je psihološki onako dosta bio moment. Jedan krug, dva kruga, pet krugova, 10 krugova, puta dva, puta tri, ovo ono kretanje. Maksimum je 40 krugova na igralištu jedan put. Na ono, igralištu za fudbal veliko. Da, da. I to mi onako bilo... Koliko ti vremenski trebalo? Za 40 krugova? Da. Brate, ne znam, preko sat vremena sigurno. Preko, nisam to čuo nešto brže. Koji je to tempo? Ono... A vidi, malo brže od hodanja. Da, znači da. On čisto... Radio sam... Se, trošiš se. Da, ali to je bilo ono skidanje kilograma. Kasnije sam ja ušao u fudbal, ali samo da treniram, nisam te igram utakmice.
I onda sam trenirao sa prvim timom u selu, naravno, mislim što se tiče svega, pa malo istrčavanje, ovo ono. Pa sam krenuo u teretanu, pa sam bio na taekwondo nešto kratko. Ba, prvi put kad su mi istukli, to je to. Znači, ono... Opa, vidi, taekwondo je ozbiljan. Jeste, ne mogu dignem nogu visoko, znaš, zato što dosta mi je torzo velik, a noge su mi skraćene zbog težine, ja sam od malih nogu bio debeo, i onda su mi kratke noge ostali, nabio sam dobro, se, znaš. I kad je trebao se dignem noga, ne mogu, brate. Znaš, bi se u nečem drugom? Pa, ne znam. Možda kad bi se s tobom nešto tu, neki boks, vamo tamo, trening za jebancija, samo da me ne bijete u glavu, to ne, mi jako biti. Ne, za tebe nema sparinga, zašto bi ti sparingu? Zašto bi ti uništavao sve moždane ćelije bez veze? Da. Ja ih moram uništavati jer ima meč, ja moram to radim, ti da. Nema potrebe. Pa dobro, da, ali on, mislim... Tebe bi ja naučio basic stvari, da se pridržava s nekih stvari, koje bi tebi riješile svaki problem. To ti ja garantujem. To mi sviđa. To ti ja garantujem. I ljudi se često zaluđuju, naš, opet se vraćamo YouTube, gledaju spinning kickove, gledaju salta, gledaju Bruce Lee-a. I onda mene krenu da pljuju jer sam ja rekao da je Bruce Lee smiješna priča. Sad ne znam... E, misliš da bi ga sašio, a? Da ti objasnim ukratko. Bruce Lee imao 60 ili 65 kila. Bavio se kung fuom i karateom i snimao je filmove. Ja rvem, radim džicu i boksujem i bijem se golim šakama zadnjih 15 godina. Imam 85 kila. Ja i on kad bi se sudarili, on bi se raspao kao pepeo. Evo mi se sviđa. Šta? Duvan! Jebi ga, moram, krenula priča mahinama, sve da se puši. Što se mene tiče, smije sve sad. Da li će se ko ljuti, Boga mi ne zna. Ako se jednu ćemo samo. Evo jedna. Da se ne popale kakjelar mi ođe kukače. Biće dobra emisija, ej. Biće emisija bomba. Da. Ti si opet se vraćam, vruća roba, čovječe. A što misliš vruća, aktuelan sam? Aktuelan si? I, brate, zašto bi tebe neko pljuo? Evo, ja sad razmišljam. Evo, ja razmišljam šta snimaš, zašto bi tebe neko pljuo? Čovjek srećan, dođe za jebancija, jede, pije. Ja ne znam zašto bi tebe neko pljuo. A, vidi, niti nekog vrijeđaš, niti nešto, šta podrignuo si, prnuo si, šta, jebote, to svi radim. Ne znam zašto bi se neko uvatio tebe da nešto da vrijeđa. Znaš kako, ne bi zašto i kako da se to nešto forsira, nego da ti kažem koliko je to mizerno, u smislu brojki. Kad pogledaš klip moj tvoj, pregledao se pola miliona. Da li su pola miliona za 4 dana? Na taj broj od pola milke mislim da ima preko 1000 komentara. To je na pola milke procenat 0,5%, ako se ne varam, ako sam dobar u računici. Ja ne smijem računati. Ok, nebitno. Ali od toga je možda 30 komentara pljuvanja. Na pola miliona. Pa pola miliona. Ej, druže. A šta pljuju, šta kažu? Pa ne znam, malo pljuju tebe, malo pljuju mene, dobro. Malo pljuju ono što si isprozivao tog čovjeka s kim se biješ. Dobro. Pljuju mene sa stoka, da sam debeo, da sam ovakav onakav. Da... Znači vas da nađu nešto. Da, uvijek je nešto, da. Naš, ali to su u suštini isti ljudi, veruj mi. Znači u kalupi možeš staviti. Znači, to ti je ista stvar. Znači uzme lik i piše na 20 komentara vepre. Verovatno je klinac. Druže, daj nešto mi reci. Nešto novo. Vepre, raspali, poserem ti se. Dodaj nešto. Naš, ono, dodaj, brate, lepo mi isprozio, ovo mene ne znači ništa. Reci mi, druže, mali ti je džoka, ne vidiš ga od stomaka, ne možeš ovo, ne možeš ono, daj, malo me iznerviraj. Znaš, da, inače nimi mali džoka, ali samo kaže šta vidi, piše. Vidi, mogu da dođu da provjere kad dođu, tako? Može. Sve se može. Može, ali u podignutoj varijanti. Mene isto kad mi kažu, prebio me ovaj prvi, ljudi, mene je lako naći. Jako da. Jednostavno, ja ću vam dati adresu mog kluba, dođete, čak ću vam i zaštitu staviti na glavu. Pa da vidimo, možete li me prebijeti? Možda dobijete čak i pare za to. Ujeo. Doj, ako neka ozme lodo, naću ti ja. Tražit ću ja. Jedna roza od 500 im je dovoljna, ali vjeruj mi, izašla bi im na nos. Vjeruj, brate. Eto, ako imate 500 eura, ako želite da vas Vaso prebije, javite se. Jako jednostavno. Znaš ko se javio ikad? Niko nikad. Jer znaju da sam ozbiljan i znaju da to ne bi bila zajebancija. Znaju da bih povrijedio. Ujeo. Či ne pobijedio. A može i preko zaštite da se povrijedi. Može, kako ne može. Jebi ga, vidi, ta zaštita ja nikad nisam koristio. Pričamo o kacigi za no. Sparing. Po meni, kad mene udariš, a ja imam kacigu, meni je to još veći potres. Kao da si njima te nabio šerpu na glavu i udaraš me onom kutlačom. Zvoni i sve. Meni više bolje apsorbujem bez kacige. Iskreno. Ona je da zaštiti, da se ne slomi je nos, ne slomi je jagodična kost, nemam pojma, lobanja. Ali da ti unutra, jer mozak je... Mi nemamo motač oko mozga kao detlići. Znači nama mozak kad udariš, glava ovako vibrira. Vibrira. Ujeva. Meni je tata davno rekao, sine, nije glava za udaranje, moj sine. To. I dobro mi je rekao.
Tako da. Zajebom posao. Moj, i na šta još, kad staviš kacigu, panika te uvati. Opet, kao ti je neko nabio čerpu na glavu. Treba se privić sparingovat sa kacigom, znaš? A i vruće, je još. I vruće, i nervoza, i panika, što je lik preko tebe, puta tebe koji možda će te povrijedi kao ja. A šta kad imaš nekog višlje, kako ga dovatiš? U meni je, meni odgovara višlje. Stvarno? Da. On visoči, duži, ono će me držati na distancu. Gledao si Tysona sigurno, krati distancu, jako. Meni je mnogo lakše sa visokima i što se rvanja tiče. Obično imaju uske kukove, ščepan kukove, lomim kičmu i dolje maltretiranje. Niski, niski nabijeni, moje građe su mi veći problem. Jesi nekad povredio nekoga da, da je onako baš im ozbiljnu povredu, da ti je bilo žao? Pa jo sam, uf, masu puta. Lomio sam noseve, lomio sam rebra. Recimo na trening mi se dešavalo, imao rvanju taj ulaz low single, ti sad ne objašnjate, ne smaram. Hvataš jednu nogu, hvataš je nisku ispod koljena, vučeš petu i udaraš ramenom. Mnogo sam ljudi povrijedio, pucali su i meni skusi i onda sam to prosto radim na sparinge. To su mi drugovi. Da. Ali na meču, ja, meni je za cilj da ga, povrediš. Da ga povrijedim. Ako ga negotivim. Kao što negotivim recimo sljedećeg protivnika. Rekao sam da neću biti zadovoljan pobjedom. Ja njega moram povrijediti. Au, to su teške reči. Ali tako je. Ja ne lažem, ja razumiješ. Tako je kako je, možda ružno zvuči, možda ja nisam pravi prikaz sportiste. I ja kažem, djeca ne bi trebala da se ugledaju na mene po tom pitanju. Bi što se tiče work ethic i to, da sam svaki dan u salu, da se ne drogiram, ne pušim, nemam pojma. To nek se ugledaju na mene. Ali ovo, moj riječnik, moje ponašanje, ne bi stvarno volio. No. Imam i ja djecu, ne bi volio da to gledaju. Ali jednostavno, ja sam taj lik. Ja se ne mogu folirati. O, dobro. Jel' tako? Da. A odakle nadimak? Ja tebi ispitam. Može. E, to mi se sviđa kod podcasta. Da. Ti si došao kod mene, ali mi pričamo. Pričamo, da. Mene zanima, odakle ti nadimak psiho? Ja sam psiho dobio nadimak još u školu, u školskim danima. Vazda sam se tuko, vazda sam haos činio. Ludak. Bio sam problematičan, nije to psiho. Psiho ostade psiho. Prati me dan danas. Jel' ti odgovara? Ne voliš nadimak? Pa, gotivim ga jer ono, mislim da prikazuje moj karakter. Znaš da je meni nadimak Mrvica, barem u selu. Ja, Buraze me tako zove, da. Mrvica, znači sam bio veliki, da. I ovo Mrvica, ja sam 25 i 200, razumiješ, nikad nisam bio mali. Buraze se švercao kolu, čokoladica, bilo sve u podrumu, brate, ja sam krljao. Ne možeš da veruješ. Burek, biš u pekaru da pomažeš da bije vruć burek, znači bio sam ogroman. Kakva ti je sad ishrana, kad smo već opet kod bureka? Pa ono što se vidi u restoranima, to je to. Dobro. Privatno, ono ko što ste rekao, surutka, dosta voća, dosta povrća. Pa u principu to je to, da. To je odlično. Ja. I sviđa mi se to, jer ti, recimo, jedeš da kažemo to je clean, i onda recimo imaš snimanje i kažeš, e, sad ću da se usrem od hrane, jedan dan. Ja. Masakriraš se, to mi je top. Bilo je, brate, otišao sam u McDonald's, naručio sam 10 hamburgera. Onih, gledao sam klip, sa ženom si. Brate mi. Sa ženom? Da, da. Gledao sam. Vidi, borba. Ona, sam da nije toliko zemičke, razumiješ, puno hleba. Vidi, puno hleba. Znaš, puno hleba i koca i sve, i ide majku mu jebem. A možeš dosta pojesti, a? A ne mogu dosta. Na silu mogu, znaš, ono, ali tipa sad da me nešto zadovolji, pogotovo sad u zadnje vreme, konstantno jedem kvalitetno i dobro. I ono, ako mi se nešto ne svidi, nikad nisam ostavljao hranu u tanjiru. Ali sad, ostavljam. Znaš, nije lepo bacati hranu, mi uzmemo to, spakujemo. Imamo kući radnika, spakujemo i to sve. I to i na kraju imaš i pse. Tako je, apsolutno. To je isto plus. Ne dajem radniku ovo iz tanjira, nego ono što ostane na pradli, sve spakuje se. I mogu ti reći da mi prija. Znaš, počinje da se menja nešto u glavi. Mislim da je to posljedica nemaštine. Jer ono, kad dođeš na neku kvalitetnu, lepu hranu, brate, krljaj, ovo sutra nema. Da. Znaš, obično je hleb, pašteta, sve iz glave, da. Sve iz glave. I onda, kada se dočepaš nečega, krljaš. I ja sam krljao sam, dok sam radio u magazinu, suhomesnate proizvode, vidio. Znači, hleb, majonez i sve moguće vrste suhomesnate proizvoda, parizer. I, dobro, vole ljudi svašta. Sve. Iskreno, ja ga mogu jesti. Da, vidiš šta, pa lep je sendvič sa jogurtom i sve, mogu ti reći. I pogotovo što si ja bio pre toga i na njivi, to se kad nema tu šta drugo nosiš na njivu. Pa normalno. Znaš, i onda poneseš u kesici majonez, poneseš i parizera, roka. Debela se naseče, ubaciš u pola vekne hleba i krljaš. I mogu ti reći da sve to kad sad sagledam prošlost, mislim da me to izgradilo onako. Jer kad dođe neka situacija da mi bude lepše, ja se uvijek vratim nazad. I onako kaže, ej, znaš, ajde ceni ovo. Sjetiš sa svojih početaka. Pa da, znaš kako, početak kao početak je svaki težak.
Naprimjer, ono što sam se dotakao aviona i sve. Dobro. Ja sam prvi put na more otišao 2013. godine. Znači, kakav avion, kakve gluposti. Otišao u Sutomore sa tadašnjom ženom i ono more je. Znači, ono, do... Kako je bilo? Bilo lepo. Znaš kako to ide sa ženom, mladi, znaš, malo se kupamo, malo se družimo, neka, malo neka. Jedemo. To je prava stvar. Da, prava stvar. I onda je opet usledi jedan period, nema more, dokle god nisam počeo da radim. I drugi put sam otišao na more da izvedem Munju na izložbu, Vila Carević u blizini. Da ti je, to je tvoj ker, jel? Da, da, tad smo postali šampioni Crne Gore. Stafford. Da, i nisam se okupao ni tada. Eto, viš. Okupao sam se prvi put ove godine, posle te 2013. u Hrvatskoj na... nebitno gde smo bili, setiću se, ali možda nekom drugom prilikom. I onako prija, vrate, znaš. Nije posao, nije sve, onako u moru si i razmišljaš, ok, sad mi super. Ali opet se vraćamo na posao i opet radimo i to se tako briše. Je, tako je. I ne želim da izgubim taj osjećaj. Baš ne želim da ga izgubim, zato što sam prošao, bukvalno pakao. Izgubio sam oca, izgubio sam majku, ja sam najmlađe dete. Razumeš, od svih najkasnije su me dobili, otac imao 49, majka 45. Kad su te dobili? Da, da. I onda sve se izdešavalo onako u onoj krizi kad je bilo Jugoslaviji, Ćale se razboleo, nismo nigde išli, nismo imali, da kažem, neki normalan život, Ćale izgubio pare ono, na onoj deviznoj štednji, pičke materine. I kada to sve sagledaš u ovoj situaciji, budeš onako zadovoljan, što je mislim najbitnije. Ali to govori da si pravi čovjek, jer kad čovjek zaboravi okle je došao i šta je prošao, znaš, lupam, dovati se neko para, piša po svima, zaboravi i mamu i tatu i Đura i Pera, to znaš da je obično smeće, a ovo je prava stvar. Da. Pazi, ja se još uvijek nisam dokupao para, ko zna kakav će da bude. A dokupat ćeš se? Tebi... Pa ne, vidi, znaš kako, nije mi to cilj. Baš zato što smo rekli oko sponzora i oko svega, meni je cilj da napravim sebi posao od kojeg mogu da živim, i da nam možda nešto napravim od sebe, neko ime ili bilo šta. Ja se i dalje u glavi držim da sam ja sasvim normalan čovjek. Tako je. Koliko god da me sreće ljudi na ulici, koliko god da se slikaju, koliko god da to prija u tom momentu, bukvalno kad se završi slikanje, kad dođem kući, ja sam, to je to. Znači, odlazim ono potkošulji. To sam te htio pitati, kako se snalaziš tim, jer vidi, pogotovo tamo, kako si rekao, mjesto zove, dakle, svišta sa Japonom? Maradik. Maradik. Da. Recimo, ti si tamo. Ozbiljna zvijezda. Ma da. Kako se nosiš sa popularnošću, jer to nije za jebancije? Pa, mislim normalno. Znaš, nemam taj neki osjećaj, svi mi pričaju superlativu, što donekle i ne valja. Znaš, kad te svi tapšu po ramenu, zna da ode. I zato i dalje držim to da me boli uvo kako izgledam u javnosti. Znači, idem u papučama, prljam posle rada. To je tvoj fazon. Padne mi onako revera, znojav sam i onda prilazi neke lepe tete, slikaju se, me boli uvo, znaš. Bukvalno mi je sve jedno, zato što ti hoćeš da se slikaš sa mnom takav kakav sam. Tako je. Što bi se ja sad nešto cimo, meni odgovara tipa vruće napolje, 40 stepeni, znojim se, imam potkošulju ispod sebe uvek, imam i sada. To sam naviko, nosim, brate, ja se navika skinem. Navika je čudo. Da, da, ja se skinem i lagano, u restoranima, meni zameraju, vruće mi, druže, popijem nešto, vam tamo, znojim se, skinem. Gledao sam ti klip sad kad si bio, da li je bila, nije svadba, nego neko slavlje. To što nisi bio. Onu, nisam bio. Da. Kad si imao onu kratku bijelu košulju, da se smijao. To je nije bila pozor. Kratka. Nije bila kratka, bila ona taman. Ali ja se toliko slikanja i sve dizao sam ruke i zalepi se do znoja i ostane, ti vam se morao da ispuštam. Ali je bila kratka svaka. Da, to bi trebalo bude košulju, ako do kolena. To, ti si taj lik. Da. A znaš koji osjećaj? Vidi ovo. Ja se slikam. Došlo 10.000 ljudi, svi oko mene, svi hoće se slikaju. I ja ako borim se, dođem do šatora i do mikrofona, da ih utišam što Duvatiš se tiče muzike. Duha. Da, da, ali trebao sam da snimim nešto kratko, rekao sam da ih utišam sve što se tiče muzike, da možemo klip da snimimo. I ja jedno pola sata, brate, prema šatoru, ne može doći. Da, da. I uzimam mikrofon i sad kažem, izvinjam se vamo tamo, prekid muzike, daj da snimimo nešto. I završim razgovor, odnosno monolog, i samo čuješ debelice u šator. Srce vole. Znaš, vidiš da ljudi koji su tu došli vole da me gledaju, vole me takav kakav sam. Znači, niko mi nije prišao s nekom ružnom reču ili bilo šta. I on, brate, aplaudira ti šator. Ok, možda to nije puno, ali za mene znači da niko nije napravio problem u tom šatoru to večer. Niko se nije potukao. Na par navrata je bilo malo nacionalističkih pesama, ali sam ja gledao doma to prekinem, jer ok, ja razumem, u Srbiji smo.
Želiš da se pevaju pesme koje su tebi drage, naručiš daš dva soma pevača, on to ne može da odbije. Ali došli su ljudi iz Hrvatske, iz Bosne, iz Makedonije, iz Rumunije, sa svih strana, iz Hrvatske. Ne znam, sam rekao Hrvatska, ne znam. Jesi. Nije u redu, znaš. Sve to super, ali moraš da poštuješ mesto na koje si došao i zbog čega su ljudi tu došli. Ok, nisam ja kriv za to, ali mogu da reagujem da se to spreči. I sprečio sam, znaš. I sva ta priča kad se uzme u obzir, dva dana sam onako razmišljao šta se desilo, kako se desilo. I mogu ti reći da sam ponosan. Nije ništa puno da kažeš na nekom velikom nivou, ali 10.000 ljudi je došlo zbog nekog debelog lika koji se prezentuje na YouTube. Onako jaka priča. I to je samo početak. Da. 10.000 po šatru je samo početak. Šta će nije bilo ispod šatra. Imali smo šatr za 500 ljudi, da smo imali za 2.000 bilo bi malo. Ja kad sam se tukao prvi meč i 500 ljudi, ne znam, neka hala raspala, pa dođeš na 20.000 u arenu, znaš? I znaš šta se meni isto sviđa, kad recimo izgubi meč, i nam je neko pošli poruku, brate, komu jebe mate, vratit ćeš se ti, mi te volio mi, to je pravo. A to je sastavni deo života, moraš da imaš poraz. Tako je, znaš, moraš. Nema to koji nije. U svakom smislu. Ako ne na meču, onda brate u salu, na treningu. Mora, to mora, ali nema, ljudi su. Vidi, svaki poraz bi trebalo se čini jači. Tako. Znaš, i šta se meni sviđa u mojoj situaciji, dolazio sam do tog momenta da sam sateran u zid, više puta. I nikad nisam ostao za zid, nego sam se nekako odbacio. I sam sam dovodio sebe u situaciju da krenem iz početka. I vidim da ne ide, vidim nema prosperiteta, nema ničega, seci. Ajmo idemo novo. Ponovo. Idemo tako. Ponovo, znači nema prve. Ne nula, nego minus. Besparica, problemi, krediti. Uf, kad krene, a? Sve, brate. Aj si provali meni studio šalo, kad me krene, pa sve jedan za drugim. Pa će li ovo stati, majku mu jebem? Mislim da su to sve iskušenje i testovi. Ali mora stati. Mora stati. Znaš kako? Posle kiše dolazi sunce, to mora biti. Dolazi, ali samo je pitanje da li ćeš da izađeš na to sunce ili ćeš da ostaneš u kući da se kriješ od kiše i misliš da kiša pada i dalje. A ako ti ne znaš da je napolju prestala kiša, brate, ti si u jako velikom problemu, sranje. Jer ti moraš da budeš svestan da će to sunce doći, ali moraš da radiš na njemu i moraš da tražiš izlaz. Ako ne nađeš izlaz, brate, ili poludiš, ili počneš da se alkoholišiš, ili počneš da se drogiraš. Ako imaš financija, za to treba para. Pa da, ali vidi, ne znači da si u problemu samo ako nemaš para. Znaš koliko ljudi je u problemu ako ima para, ne znaš šta si sa sobom. Znaš, nema prijatelje, sve je sjebao, ovo ono drži, ne da i krene se drogira i sjebe sve živo. Znaš. Brate moj. Ja na primjer kad sam gladan, ja sam lud. Znaš, to je kad si jako gladan, veliki problem. Koja je ono reklama, kad si gladan, nisi za nisam svoj? Nisam svoj, da. Moguće, to Snickers bioše bio? Ne znam, a vidim još ti neke čokoladice. Imam za tebe čokoladicu, ali ovo su, ne, nisu bilo koje čokoladice, ovo su bez šećera. Ovo su proteinske čokoladice mog sponzora, Ogistre. Kako ti imaš sponzora? Supplement, basic supplement. Reci mi ukus, koji bi da probaš? Kokos ili ovaj neki kao rum? Daj kokos. Izvolite. Blagodarim. Jel to može sad da se jede ili... Uživaj čoveče, sam. No, ne znam, da li da šuškam zbog mikrofona. Nema. Preživjet ćete šuškanje. Da, da. Aj, samo ću griz zbog sponzora. Može, može. Bez šećera? Bez šećera. Mislim, ima vještački zasađivača i to, ali opet nema cukra. E, može da se zoomira, ne može, a? Dobro. I ko za tebe, brate, nešto snegati? Šta, brate, čovjek jede, uživa? Ko čovjek koji pjeva? Ko pjeva zlo ne misli? Majku mu jebem, kakvi su ljudi. Jebi ga. A vidim, mislim da je pretjerano što se tiče hejta, nije to toliko hejta, stvarno. Ma normalno. Ali ima, minimal. Suda ima, kažem. Mislim, ja se ne opterećujem, apsolutno. Ja ti se vazda vratim na onu staru i vazda me zajebavaju za to. Najčisti čovjek na svijetu, Isus Hrist. Njega su razapeli, ubili. A ne neko drugi. Ma da. Jel tako? Šta je debilica? Njemu su našli neki bug, ono, njemu se ne sviđa. Vidi što smo mi prljali prsti po čokoladicu. Zamisli sad forum. Terali su me da obučem košulju. Kao, ideš u takve restorane, potkošulja, majica, šorc. Ja obučem pantalonice, košulju, opet ne volje. Evo ga stolka obuku košulju. Pa druže, pa šta da radim? Znaš, reci, to ćete god da se skine. Tako da ja se ne obazirim oko toga. Normalno. Znači, ja imam svoj plan i program, znam šta radim, inače bi bio haos da slušam druge.
Znači, ja sam od tog momenta odlučio da hoću košulju. Znači, moment je bio maradička slava, košulja sve lepo. Od tog momenta sam krenuo košulju da furam i u nekim određenim restoranima ću to i da radim. Neću u svim, naravno, ali kad vidim priliku, papa, stavit ćemo logo na košulju. Elegantno popunjeni sremac. Aha. Kad smo već kod restorana i toga svega, ko ti je dream guest? I koji, znači, koga bi najviše volio da ugostiš i u koji biste restoran otišli? Da nisi bio. Ne znam u koji restoran bi otišli, ali što se tiče nekog gosta, Thierry Henry-a. Opala! Mm. Bio sam njegov jako veliki fan. Uš. Da, tako da, mislim... Od naših, od domaćih, pokojni, nažalost, ne mogu da ga ugostim, ali to je Pavle Vujsić. Njega nećeš ugostiti. Da, to je Boga sigurno. Mi. Da. Možda gore. Ko zna, možda nastavim emisiju. Yes. A što se tiče domaće scene, pa ne znam, teško pitanje, iskreno ti kažem. Sve goste gledam na isto, želim da ih upoznam, jer do sada ih nisam poznavao. Mislim da ekran kao ekran ne daje ti skoro uopšte neki pravi dojam o čoveku. Kao što sam i o tebi imao neki drugačiji da kažeš utisak i sve i kakav si dao kad si bio u emisiji. A to je normalna stvar. Da, ali ne znam, svakako, brate, zateko si me, majke mi. Znači, ono, zanimljiv gost bi bila sigurno Karleuša, to je 100%. Da. Baš bi ono bila fora zato što ona ima neku ludačku harizmu i svoje nešto, znaš, ne jebe nikoga. I mislim da bi to bila fora da nema dalje. Svakako, od poznatijih ličnosti, košarkaš Darko Milićić, to smo pričali. Da. Kažem ti, od glumaca, političara ne bi sigurno, to me ne zanima. Ja bi. Stvarno? Ja bi. Ja ne pratim politiku, ali volio bi recimo i predsjednik države dođe u podcast. Iskreno. Da. A znaš šta se ja bojim? Pričao malo i o sportu. Da, o svemu. Ja bi tu, znaš, ono, svašta bi ga pitao. I onda mislim da to ne bi bilo ni dozvoljeno da se to uradi, jer ja sam baš da, onako, kapiram. I onda ne želim što u temu da ulazim, pogotovo što bi publika bila ta koja bi rekla i pozitivno i negativno, ovako i onako, i sve poštovanje prema svima, ali politika me apsolutno ne zanima. To smo pričali. Da, i tu ne bi ulazio uopšte, ali ovo ostale sfere, znači bukvalno sve, ja sam imao u gostima nepoznatog lika, odnosno ženu koja je veterinar. Jer je to usko u mojoj profesiji, sve želeo sam da mi bude gost, da ispitam, da kažem, da predočim ljudima. Ali bukvalno svako ko mi dođe dobrodošao je i svakako mislim da ima prostora za sve, samo ko shvati ovo. Jer bukvalno je to klasična jedna priča između dvoje ljudi koji se ne poznaju, neko u jednoj sferi, neko u drugoj sferi, možemo svemu da pričamo. I prvenstveno ja sam taj kojeg zanima sagovornik. I ne želim da imam klasična pitanja pripremljena i sve. Na primjer, dešava mi se posle emisije, mozak samo klapa. Treba se pitati, brate, nisam trebao pitati. Ako mi u tom momentu nije dobra tema, prirodno. Ne možeš ti sa teme na temu da skačeš, ne znam, iz sporta u balet. Mislim, možda i može, ali ne ide, znaš. I balet je neka vrsta sporta. Pa jebeš, mater, lupio sam, znaš, ali znaš kako ide tok razgovora, koji sad između meni tebe, nismo se dotakli bukvalno jedne teme, ali ti samo pričam. Između sebe. I mogli bi do sutra. Do sutra, brate, veruj mi lagano. Jer i ti želiš da čuješ ono što ja hoću kažem i ja želim da čujem ono što ti hoćeš kažem. I to je jako bitna stavka. Zato si ti, kao novi podcast i sve uspeo, imaš super goste i gledan si, a verovatno zbog toga i ja. Da ne budemo lažno skromni. Definitivno. Da. Ja se potpuno i to ljudi prepoznaju, veruj mi. Znači, ova opuštena atmosfera koja se stvara pred kamerom je jako retka. Nije izveštačena, ne može svako da je napravi. Previše razmišljaju o kameri. Ja samo razmišljam o kameri kad treba pogledam u nju. Pogledam u televizor, skontam tamo nije kamera i onda skontam da ne gledam dobro. I to mi je jedino razmišljanje. I kad treba direktno da se obratim, logično. A ovo ostalo je da, samo ja i gost, oči i oči ili hrana. I to sve dolazi s iskustvom. Ja gledam mladi momci koji ono krenu da snimaju, pa malo se zbunite. Ljudi, samo se opustite, samo relax. Što je da pogriješite? Šta koga? Nikad. Da će neki tamo da napiše, jel? Druže. Ali sviđa mi se tvoj odabir gostiju. Znači, Karleuša Milićić, a ja sam još dodao predsjednika. Super. Vidi. Dođe mi Bengara neka ispred kola. To. Ispred kuće. Ovo ti tražio. Da. Mislim da bi gledanost bila nenormalna, a to komentari kao i za sve. Isus da se spušti, da mi dođe, bilo bi negative. Da. Bilo bi gdje si bio sve ove godine, jel? Da. Tako da to me mnogo ne bi, ali iskreno ja bi volio sve te ljude da čekam, pa ćemo da im možda jednog dana, jel? Ko će znati? Ko će ti ga znati? No.
da ti kažem da si ti apsolutni rekorder po broju postavljenih pitanja od strane publike. Ja reku po kilaži u podcastu, možda i jesam, a? 138. Imali smo velikih nekih, nismo, za sad nismo. A planiram dovedem u goste neke strongmene, powerliftere, mm-hmm. oni su svi 150 plus, tako da. To, tu ćeš titul da izgubiš. Dokle god držim rekord, ponosan sam na njega. Ljudi, još jedno da napomenem, da ne zaboravite, kao na početku emisije, tako i na kraju. Svaku emisiju od sad ćemo dijeliti karte za moj meč 4. novembra, Beograd protiv Francesca, Kroate, svi ga znate. Siguran sam da ga svi volite, tako da nemojte propuštiti. A vi sve što treba da uradite da se registrujete Meridian Bet site, promo kod PSIHOCAST, či ne PSIHO, PSIHOCAST. Uđete, imate link u opisu emisije, kliknete, registrujete se i izvlačimo dobitnike iz emisije u emisiju. Ali ti si dobio preko 300 pitanja publike. Zamisli. A publiku moramo ispoštovat i onda bi te zamolio rapidno, onako da odgovaraš na brzo. Kjec. Tako je. Uopšte negative maltene ni nema, jer opet kažem, zašto bi tebe neko negativno komentarisao? Vidi se, si dobar čovjek, brate. A de, bre, to samo glumim. Ja sam govno. Onda dobro glumiš. A... Jer mene si kupio. Pošteno. Ovo nije sad foliranje nikakve. A opušteno, bato, pričamo, šta? Ja sam, mene su pitali tipa 20-30 ljudi vezano za tebe posle emisije. Jel' stvarno onakav je? Da, ja rekao top momak, rekao stvarno i pre emisije, posle emisije, u emisiji ništa se nije promenilo. Sve je okej, vozi Mercedesa, rekao moj čovjek. Bitno da je Nemac. Tu si ih iznervirao. Da, bitno da je Nemac. Koji Mercedes? Koliko košta taj Mercedes? Da. A odakle mu pare? Odakle mu pare za taj Mercedes? Ja kupio cashu, poklonio neko. Ili leasing neki ima što. Ima milion i jedno pitanje. Brat, jebeno je. Opet, sve to normalno. Udri. A sliku 318, je li dobra slika? To je zbog slike. Ja sam izabrao. Možda se skinu potkušću dok odgovara. Meni je to ova slika. To sam ti, meni je ova slika bomba. Da. Nema, to si ti. Neko, to je to. Neko, lagano. 318 pitanja i da napomenem, u moj inbox, ne znam u tvoj, brate. A, puno sve. A ja ne znam, ne zajebavaju, jer rekao sam 1000 puta, ljudi, u komentaru ispod slike ostavite komentar. Ne, meni u DM. Da. Brate, naši šta je ono? Ošibaju ljudi na sve strane. Samo neka ruka. Da, vidimo. Ajde, jel treba da se uozbiljim? Najjako. Dobro. Veliko poštovanje obojici, kaže Joy of Wrestling. Inače, Joy je naš pratioc koji svaku emisiju, moram ga pofaliti, pitanje za obojicu. Da može samo jedno jelo da jedete do kraja života, koje bi to bilo? Puno zdravlja i sreće u životu kao i vašim porodicama. Hvala također. Puf, jako zajebano pitanje. Ja imam odmah odgovor. Da, ajmo ovako, sarma sa kobasicama dimljenim. Ja picu. Da. Ja sam pizza lover. Pošten. Ja nemam nešto nego ti. Jesi jeo u ove tvoje epizode, je li bilo onoga džanka da jedeš pizza i tako? Bilo je, ali jako slabo. Jako slabo. Jako slabo. Kaže ovako, Marković 03, koji je tvoj krajni cilj sa kilogramima? Vjerojatno misli ako planaš da spuštaš. Pa oko stotke. Oko stotke, da. I kaže, kakva je situacija sa psima? Šta se dešava i da li može pozdrav za Marković 03? Pozdravljamo Markovića 03. Što se tiče pasa, nikad nisu bili srećni, niti ja sa njima. Zato što ne cimao sam oko snimanja, ništa, ono, ne radim po tom pitanju. Malo sam sad ubacio u ovaj novi neki serijal što radim, ali oko pasa se radi, i to užužbano, onako, iza kamere. I mislim da u budućnosti će to da bude sve kako treba. Pravi se uslovi, pravi se bokse i pravi se određene stvari. I mislim da ljudi koji su došli na kanal zbog mojih pasa, koji je sad, nažalost, u manjini, će biti jako prijatno iznenađeni. Tako da ostanite uz kanal, svašta nešto se očekuje. Eto tako. Kaže Boki 08, kakve planove Sremac ima za budućnost? Rad, red i disciplina. A, ovo mi se sviđa. Kaže Valentina Vasić, kad ćeš da vodiš Vasu na neki cheat meal? Veliki pozdrav iz Novog Sada. Čim Vasa počne da me trenira i da počne da radi na mom telu. Može. 1-2 akcija, gdje je po njemu najkvalitetnije meso u Novom Sadu? Pa, pretpostavljam da se misli na miks mesa, pošto ono kvalitetno meso može svako da ima ko ga kupi, ali u suštini Pljeskavice najviše volim da odem u Ognjište iz Leskovca. Imaju 2 ili 3 objekata u Novom Sadu i tamo je po meni najbolja pljeskavica u Novom Sadu. R. Džafić, 7, da li bi se debeli Sremac okušao nekom brlačkom sportu za dobar novac? Da. Aha, normalno da. No. Kaže, ko je Coja, koliko si najviše mesa pojao u kilogramima? Ne, ne jedem puno. Nisi mjerio? Ne.
Kaže, V. Mitrović, da li u planu ima u skoroj budućnosti otvori svoj restoran? Ne. Kaže, Bavo iz 07, kad ćete ti vas u Podgoricu? Si bio nekako prije? Kad god budiš teo. Meni je jebeno zbog puta, ali ono, ako ti voziš i ako negde se stane da se odmori 2-3 puta. Da se jede. Pa da, kako drugačije. Kaže, Novaković 06, prase ili janje? Vruće prase, a ako je prase hladno, onda vruća jagnjetina. A između ta dva biram jare, kao treće. Evo sad pitanje neka za cigare, da li ćeš da smršaš, da li se ne to, režimu, to 500 pitanja. Iveta Kosta, ko ti je bio omiljeni gost do sada u svojoj emisiji? Ko ti je bio najgledaniji? Baka Prase, ja? Baka Prase, ali on zvanično nije bio gost. Najgledaniji je, mislim Steva Đubre, nisam siguran. Mislim, znači, Baka Prase nije bio gost u smislu foodcasta. Bio je gost u emisiji, ali smo radili restoran kod njega i reklamu. Ali kao gost, mislim, Steva Đubre. Nisam siguran, ali mislim da je tako. Kaka je Baka ovako? Odličan lik. Dobar, odličan lik. Ima klik, brat. Baka, to mi se jako sviđa. Ima klik za kameru i on kao da dobije inekciju i sam papa. A kad se završi, sve okej, okay, sve normalno. Ne bi prošlo bez pitanja o nasilju. Marko Božović, da li si imao neke kafanske tuče? Imao sam, nisam pobornik, ne bi se vraćao u taj, da kažeš, taj period svijet. Života i svet, ono, glupost. Znači, nema gore stvari, može neko da vas unakazi za 30-40 sekundi, izvodi flašu ili bilo šta i niste užas. Ništa napravili, pogotovo u pijenom stanju. Tako da, uvijek vam sledi kajanje, to je 100%. Opet pitanje, dosta pitanja za iskrenu, za kilažu. Evo, S. Bošković, da li će Srema dolaziti u Banovce, u Čaršiju, na Ćevape? Redovan sam posetilac, zato što preko puta te Čaršije ima servis automobile BMW Vuković. Tamo servisiram auto i kad sam gladan, brate, pređem preko iz Blame. Do sad nisam snimao. Mali je restorančić i sve, ali možda u budućnosti. Znaš. Milan Vranjaš, koji je po njemu najbolji restoran u BG-u? Teško pitanje, brate, baš teško pitanje. Ako bi morao da izdvojim nešto, u Beloj Reci sam se oduševio, to sigurno. Nisam obišao, mislim, dovoljno restorana da bi nekoga onako izdvojio na maks. Bilo je to i manjih i većih i ovoga i onoga, ali ne bi mogao da odgovorim još uvijek na to pitanje. Kaže Lazar 96, da li će sledeće godine se okreće konj na Ražanj za vaša? To je sad što smijeli konjetinu, da. Ko zna, brate, mislim, ne znam kako bi to izgledalo. Mislim da bi nas... brate, mogo sam Jokić, znam misli, izvedem Jokića da jedemo konjetinu, brate. Ja mislim da bi dobio čovjek frasa. A to bi ti bilo, nego treba njega uvatiti. Da, a mislim da je lagan lik, znači da samo doći do kontakta, mislim da bi prihvatio. A sad možemo sam dovežem na ono pitanje koga bi želeo, eto, sportista, eto, Jokića i Miličića. Ako ih možeš uvatiti. Ako ih možeš uvatiti, da. Živa istina. Kaže Milan P, koliko mu najstariji pas ima godina i koliko ta rasa dugo živi? Pa, što se tiče životnog veka, od 90 do nekih 15 zavisi, opet koliko čoveka, od same ishrane, paženja i ovoga onoga. A najstariji mi ima oko 5 godina. Ne znam sad tačno koliko je star, mislim da je Munja rođen 4. mesecu 19. godine, tako da eto, 4,5 godine. Kaže, Tadija, da li nastavlja snimanje o psima? Malo pre smo odgovorili, svakako u budućnosti. Evo jedno pitanje, jako čudno. Stojanović Luka, da li mu je ljepši period treniranja ili ova opuštena varijanta? Opuštena varijanta. Mislim, sad... Pa majko, mu jebem u piču! Ko još voli da trenira, brate? Jevo te strašno. Čekaj, vište, psi, kilaža, kokosi mesa, borlački sportovi, tuče, ovo nisu ni pitanja, da li si bio u Crnu Goru, jesi, evo, moj Raković, kako si? Kako si, moj Nenade? E, baš tako. Omiljena hrana, sve, masu istih pitanja. Kaže, Smajić Anes, zašto ga nema u Bosnu, kad ga puno svijeta iz Bosne voli i prati? Infrastruktura. Previše obaveza, retko gde mogu da odvojim 2 dana da ostanem. Najviše volim da odem ujutru, da se vratim uveč, između toga da doradim posao, a to je za Bosnu jako teško, sem ako nije tu da kažeš okolina gde možeš autoputem ili neka Bijeljina ili tako nešto.
kilaža, kafanske tuče, visina, znači sve jedno tista pitanja. Evo, Ivanović, kako si se upoznao sa svojom ženom, Ivanović 70? Pa, upoznavanje bilo preko interneta. Ne klasično, ono, like, nego prvenstveno saradnja, vezano za moj prošli posao. Ona je šef računovodstva, ja sam našao njene usluge na internetu, sređivala mi financije, to je prešlo komunikaciju svakodnevnu zbog posla i zbog svega. Pa ona kod mene na Instagram, ja kod nje na Instagram, mi su bili samo psi na Instagramu. Voli životinje, malo komunikacija, smajli po smajli, ovo, ono, prvi godišnji, ja nju zovem da dođe. Došla prvi put onako u Srbiju, ne znam di je, ne znam šta je kod nepoznatog čoveka, sve bilo top. Onako legli smo na keca. Kliknuli ste odmah? Da. Drugi godišnji se spojio sa onim periodom korone, pa je i to iskoristila i došla, pa je radila iz Srbije, produžila je godišnji i onda je se vratila, rekao sam ako dođeš treći put, tu si. I brate, došla i onako ona povučena, tiha, ja ovakav kakav sam i onako zupci su legli, brate. Kako se ona nosi sa tvojom popularnošću? Popularnošću, ti pitanje od mene. Sa mojom, okej. Okay. Ali je smara kada prepozna nju, ona to ne voli. Znaš? Dobro. Evo jedno pitanje zanimljivo. Afro-Srbin kaže da se nađeš u Kini... Šta znači Afro-Srbin? Znači da je do kolenka... Vjerovatno. Ili se tripuje da je do kolenka. Vjerovatno je pikavac. Obično tako bude. Da. Obično tako bude. Da se nađeš, kaže, u Kinu, da li bi probao da pojedeš psa? Ne. Sigurno ne. Jer ih baš ne bi mogao, prosto ne bi mogao. I ovo prase što sam je ono malo kao špansko, baš mi bilo teško. I psihološki i sve i onako ukusno je osjetiš, sve to super, ali posle toga ti baš bude teško. Ako razmišljaš, ako ne razmišljaš, bolje ti džok. Probao bi sigurno skakavce, zmije. Mi na Tajland kad smo bili... To bi sigurno, znači možda ne bi mi bilo ukusno i prijatno, bi probao sve. Kera ne bi mogao, to sigurno. Šta ti je glava, brate, a kada što voliš? Brat. Ista, vjeruj mi, ista pit. Evo, Janković, koje ti je omiljeno pivo? Pošto sam vidio da ti da šibaš. Malo i hladno. Malo i da je hladno. Kako si ovo iskusno odgovorio? Da. Nema vam džabe reklame. Alo, nema. Či malo i hladno, top. Mano, ja učim od tebe. Polako učim od tebe. Učim ja od sebe. Ove fintice. Luka 24, mislim da ovo pitanje je glupo. Na što najviše trošiš para? Na hranu. Pa, realno. Da. Evo i dalje pitaju da li ćeš otvarati neki svoj restoran. Ma dobro, odgovorili smo na brdo pitanja. Da li si se tuko. Evo, Vasić P, zašto si baš zavolio američke Staforde? Prvenstveno karakter. Ceo život sam imao pse. Moment kada sam prvog Staforda kupio, uzeo je moj kum po babine linije. Nismo se kumili, ali staro je kumstvo. Uzeo je dva komada, nisu mu trebala oba, ovaj bio malo lošiji. Preprodao ga je meni, ja tad nisim imao psa. I ono, zaljubio sam se u karakter, izgled naravno lep i to sve. I od tada pa do dan danas mislim da je to savršen pas, barem za mene. Jesu li opasni oni? Jesu, ali zavisi u kojoj situaciji. Šta može da ih triggeruje najviše? Ovako. Mačka. Eto viš. Da. A šta je to mačka i kjer? Znaš zbog čega? Šta misliš zašto je to? Kada je mali pas, dobro. Ili malo stariji, nebitno, neminovno mu je da se jednog dana upozna s mačkom. Prvo šta mačka uradi kada pas priđe, jer pas ne zna šta je, i uvek prilazi da pomiriši, da se upozna, on uzme ogrebe ga. I ogrebe ga uvek po njušci, jer uvek priđe s njuškom. To peče, Klapna i za ceo život, nema dalje. Ali vidi, najbitnije je odgoj, najbitnije je socijalizacija, najbitnije je shvatanje tog psa, da je to pas, da i on ima neko svoje razmišljanje, da to nije igračka. Da mu nije dan možda. Da, vidi, tako? Svega ima, znaš. I onda ti dođeš u situaciju da ga upoznaješ sa detetom kada pas ima 2 godine. On, druže, ne zna šta je dete, jer nije od malih nogu bio s detetom. Ne zna da mu priđe lagano. Kad je on mali, pa ga ti ćušneš ako je nešto grublji vamo tamo, on je dalje mali. I on skonta da to dete ga mazi vamo tamo, pozna se i to mu ostane ceo život. I moraš sa drugim psima da ga upoznaješ, moraš sa ljudima odraslima da ga upoznaješ, moraš da vodiš računa, da ga pustiš da bude slobodan, da on razmišlja. Ako ti je on konstantno u boksu, ako ti je on vezan na lancu, ne daj Bože, on mora biti agresivan. Ako je gladan. A gladan je, druže, on je uvek gladan. Znaš, ti šta jedu oni najviše? Ja hranim s mesom.
mesine, a? A, oni meso. Ga žive, znači... Meso, junač. Junetina, ima i svinjetine, sad tu ima dosta kombinacija. Na mom kanalu imaš ceo serijal o ishrani pasa. Od malih pasa do odraslih pasa, generalno šta, kako, gde, koliko, na koji način, u koje vreme. Tako da, velika je nauka, ja sam postigao veliki uspeh za neki godinu i po dana sa psima. Napravio sam šampiona, što je jako teško, da se razumemo, sa kupovnim psom, jer ti da imaš šampiona moraš da kupiš psa, da kupiš ženku, da imaš štene od njih dvoje, na tog psa da izdvojiš da je on je najbolji izlegla, pa tek onda stvara šampiona. Ja sam imao sreću da sam kupio jako dobro psa iz jako dobre odgajivačnice i napravio sam šampiona od njega, ali tu je, brate, hrana, broj jedan, istrčavanje, sloboda, glava, sve ima svoje. Znači, nije ti šampion samo da lepo izgleda. Mora, druži, da se ponaša, mora da bude i kompaktan, mora da bude ravan, mora da bude stamen, mora sve. Znači, koja je kilaža tog psa, recimo? Munji je sad trenutno 42. To ti on ko kad ti nisi spreman za borbu... 42 kile? Tako je. Ujebote. Kad ga spreman za izložbi, sve 38-39. Ujebote, da. To je... To on je baš visok, to ja je van standarda. Ja sam to manje mnogo. Inače su manji, on ti je jedan od većih Stafforda u Evropi. Oni, mislim da je u grebenu 57, sad tačno ti kaže da te ne slažem, nisam zapamtio, ali mislim da je 57 u grebenu. Standard je između 46 i 49, znači skoro 10 cm je više standarda. I druži, on kad izađe na izložbu, to je bomba. Zvijer. E sad vidi, zvijerka. Neko to odobrava, neko ne odobrava, ja ga takog volim, to je američki Stafford. Znači, kad u kratkim crtama, znači imaš pasminu koja bi trebala da bude borbena, srčana, jaka, velika, da izgleda moćno. To mali pas jeste, ali tipa, ti si standard za američkog Staforda. Ali kad vidiš nekog višljeg u tebe, 10 cm, nabijeni i sve, možda ćeš ti da ga pobediš u borbi. Ali družom, kad izađe ispred kameru, znaš, izgleda, e, ja to volim. Ne znači da je bolje, da, ali da, ja to volim. Da. Znaš? Evo jedno pitanje, što smo prije se smijali. Admir Hot kaže, odakle tebi tolike pare za ove videe? Imam jako veliku ušteđevinu, to sam već odgovorio na to pitanje. Život me nije mazio, ali ja sam mazio tete u inostranstvu. Tako da sam čekaj, bio... to neka zajebancija, vidim i takih pitanja je bilo. Ti stvarno je bio po inostranstvu, pa su izmislili priču da si mazio tete. Pazi, pošto imamo priča jedno... kao priča nije skroz onako lažna. Ima istine. I bio sam... U svakoj šali je malo istine. Bio sam finansiran od strane inostranih deviza i svega. Dobro. I to iz Amerike, vrate, verujem. S tim da sam radio preko veze. Znaš, nema kontakta. I dobio sam keš. Pošteno. Da, u najtežim trenucima, snašao sam se. Mi imamo drugara koji žive dugo u Švicu i normalno. Prvo što smo uradili, batili smo bombu da otišao da jebe babe za pare, razumiješ? Vidi, to je opasan posao. To. Vidi, meni taj posao nije zajebancija. Da je zajebancija, druže. Znaš ti koji je to mentalni sklop? To treba baš da si, da si tvrd u glavu. Ma da ima pilulice, ali... Znam, brate, jel te babe u pičku, mate. Ima dobri baba, je. Ima, slažem se, ali opet, to je baba. I čim ona plaća, znaš... Da, ako se ne održava žabe. Čim ona sama ne može naći, ako ima i... Znaš, ako me kapira. Da. A vidi kad kažeš baba. Baba ja. Znaš, sad baba, mislim, da bi ona htjela da se šlajfuje, mora da bude sposobna za to, znaš. Tako je. Znaš, ovo je okej, malo su spuštenije grudi i malo to drugačije izgleda, ali lijepo ako se lepo pokosi i ako se lepo namasti, to je top. Imam još jedan poklon za tebe, ja sam potpuno zaboravio. Nemo mi zamjerit svojim mojim sponsorima i to, ali ja sam plaćan za ove stvari. Pošteno. Barbam se liksi za bradu, ovo je poklon za tebe. Opa. Ako budeš zainteresovan za saradnje, da im se javiš. Nek se oni meni jave. Može. Izvolite. Namažem odmah. Namažeš ujutru uveče, pošto vidim da furaš bradu, malo stisni Renault. Eto. Neću. Dolje, pa... Čiči. Uglavnom, dobro je. Ja sam tehničar, vas da bio. Pošteno. Daj, nakapaj mi malo. Cap, to, cap, to, to, to. I razmažeš, tako, onako je... Miriše. Miriše i hladi. Na mentol neki. Piše ti pozadi sve, vidi, furaš bradu, možeš i da zaradiš vidiš, još pare od toga. Ti imaš sponzora za bradu, ne imaš bradu. Pa trenutno sam je skinuo, ali pred meč planem da je puštim, ali će maknem brkove da bude, a gore kečina, da budem zlo. Što ne piješ sponzora? Popio sam danas jedan i dnevno mi je jedan. Ne smije drugi, mnogo, ja? Mislim, ne smije. Može, šta ona ima kofeina, nek ima 100 mg, ti imaš 400-500 na dan, ali ne bi se onaj...
Znaš, ne volim da me mnogo trese. Ja mogu da popim 10. A je, ti si veći od mene duplo. Ja imam 85 kila, razumiješ? Ljudi lepi su, jebeš i mater. Ovo mi više ne treba. Hoćeš ubosti. Koš. Nenade! Ej, vat. Milo gotovo, mi a? Gotovo. Ja te neću, ja sam rekao, ja te mnogo smarat neću. Pa nisam smarat, bilo mi dobro. A ispričali smo se, meni je bilo prelijepo. Hvala ti puno. I vidimo se još. Vidjet ćemo se sigurno. Pavest. Da, da. Ljudi, bio je to Nenad Živković. Huge stav, debeli sremac, kako god. Debeli sremac, zapratite ga na YouTube, zapratite ga na Instagram, zapratite Meridian TV, zapratite Psiho TV. I to je to dosta hvala java, sam počeo kod cigan svojim reklamiranjem. A baš si ga pretero. Jel da? Baš si ga pretero. Samo staviš na sto i ne pričaš. Ne, moraš ugovor da uvedeš, brate, da ne moraš nešto pričaš, nego sam da budu tu. I da mi plate sve ove, su sve bonusi, šta pričam? Pa sve mi jasno, ali nemoj toliko pričaš. Možeš silent da radiš. Ko će znači, potrošiti sve te pare? Znači, nisi morao da spominjaš, samo mi jesam, daš. Jesam, morao sam. A ne kažem, radiš silent, razumiješ, to je da. Mnogo bolja stvar. Da. I to. Da. I bukvalno je efektivno koji je ovo. Vidjet ćemo, sad kogod pogleda, vidjet će ovo. Da. Samo... Jeftino je, mogu da probaju. Kao, vraso, radi ili ne radi li? Brate, kupi ga, 20 eura, probaj. 20 eura? 20 eura. Ujevo. Što skupo? Možda imanje 15-20, ne znam, ja to zaokružen 20. Avi crnogorce ujebili. Kako si se snašao što se tiče same, da kažeš, slave i toga da imaš sad novaca, jel trošiš nešto na sebe, ti si mene pitao sad za kraj, ja pitan tebe. Može onaj, pa ja se, generalno ja sam vas da bio dobrostojeći, jer moja familija, otac mi je pomorac. Da. Nisam nikad imao tih problema, ali vas da sam bio drugačijeg mentalnog sklopa, vas da sam htio ja da zaradim, iskreno ništa drugo u životu nisam radio, samo od tuče živim. Sad živim normalno i od drugih sponzora i svega, snašao sam se odlično i uživam. Ne luksuziraš, nemaš sat, nemaš kajlu, ovo... Pa ne furam sa, imam kajlu, ali ne nosim je, u sef mi stoji. Koji svi crnogorci, 17-18, morala se kajla nosit. Onaj, satove ne preferiram, ali bih volim, recimo, dobra kola. Ovo, imam ja i djecu, naš, moram se ja malo. Okej, okay, sve. E, neću da sam previše sad, ono, pošteno. Da se ne ističe. Malo sam te dužu emisiju, izvinjam se, ali morao sam... Meni to odgovara. Ostanite uz Psihokast, podržite Vasu, radi dobar posao, odličnu studiju, prelepo je, prelepu tetu, ima koja se nije još jedan put prošetala. Može za kraj, jesu? Slažem se. Nije tu otišla. E, u pičku, materinu. A teo sam da je obrne malo, ako naš da je ljudi vide. Eto vidiš. Ženo, znači nemoj da se ljutiš. Oprosti mi, ženo. Da, ali stvarno, teta je na maks. Molim da nam oprosti, jer sve je to priroda. Boga mi, prirodno je baš dobro. Prirodno je da ja i ti gledamo djevojku, to je Proti, prirodno. Kako neću gledati, gaćiti se vide sve u fullu. Brate, neću gledati uzir, jebemo majko. Gasi! Tako da, motaj kabloj. Motaj kabloj, završili vidimo smo. Se! Svako dobro ljudi, pozdrav, hvala vam na gledanju, stavite like, stavite subscribe.